ci sesti, dai. Neruki. Buco. Daniele. Buco, brate. Prosti, moram što prije doma. Lele, brate moj. Aktu, molim. Gut. Eins, zwei, drei. Fertig. Ist gefällig. Wann kann ich das Bild abholen? 5 Tage. Ako još biti živ. Mamu, li ti Nemačku. Heil Hitler. Jedi govna. Nemoj ti da se zajebaješ, znaš. Ja tude radim jedan posao za koji se hoće pismenosti i mozga. Nije to gonti magarca. 45, 46, 47. Stan malo, mačak. Ajde, u Božju mater, ja ću dati ostavku. Tute se više ne može raditi. Šta sad ti još? Mačak, ti sigurno sve znaš, radiš s Mujićaćom. Rec ko to njega tereti i zašto? Ne znam ja ništa, pušti me na miru. Imam ja drugog posla. Slušaj, mačak, nemoj mi ništa skrivati. Jer pokada ja stegnem krv Isuse, sve će to što znaš, šik šik danu. Govori. Ne znam ja ništa. Eno od Bukare pa njega pita. Gdje je Bukara? Šta ti ja znam gdje je Bukara, traž ga. Bukara? E, neće mu to lišo proći, majkunom Božiju, pa neke on se oput upravitelj sekretar. Iz koje ste jedinice? Iz druge proletarske. Ima li Nemaca naokolo? Ne vide se, ali se čuju. A, tako. Sjećaš li se pri klime kad ono prelazi smo neretu? Kad beše najgušće. Znaš da sam pomislio da te ubije. Prvo tebe, pa posle sebe. Drugi put ako ti tako nešto padne na pamet, ti ubij sebe. A ja sam će se snajdem. I neću više da se družim s tobom ludim. Tražit ću da me prekomanduju drugu jedinicu. Ma čuti, čisti je benti slavu seljaka. Pa izvako stanovi. Ako mi još jedan put opsuješ, prijavit ću te komesaru pa ćeš onda da najebeš da znaš. Čuti! Dobro, šta hoćeš od mene? Govori, Kugo. Govori, sprčkao si radnju na Doboš, a? Ajde, ajde, priznaj bankrotu, prodao si radnju, a? Sa sve trulim inventarom. Lele. Crvotočnim podom i kolekcijom bubašvaba u zidu. Lele, čuješ li ga, Firgo, čuješ li ga? Čujem ga. Velike, blodi mi se s televiziji. Joj, babo, daj mako vodu. Želimo da nas nosi. Još će da mi treste na patruci.